I zdravo narode i dobrodošli na video i današnji video će biti jedan story time. Znam, story time izašao i to nije story time, u pitanju iskustvo sa tragusom. Ovaj video će biti story time o alopeciji, tako da nisam još pretjerano vidjela na YouTube mnogo ovakvih videa pa sam odlučila da ga snimim. Tako da, imala sam alopeciju, sve to, eto vidite, meni je kosa sad tanka pa tako da sad kad je oporavljena, a zamislite kako je bila tada. Tako da, nebitno, sad ćemo proći kroz cijel taj proces lečenja, pa možemo da krenemo. I ljudi moji, sad ćemo nastaviti sa videom, inače mama me je pozvala, tako da me prekinulo pola snimanja, tako da možemo da nastavimo. Inače, ja zaista genetski veoma imam slabu kosu i to mi je nešto što sam povukla na mamu i jednostavno ne mogu da se žalim, to mi je što mi je, Nina ima dosta je povukla genetski, da ima gušću kosu na tatu, tako da blago njoj. I neko uvijek sam bila onako mala, mene je mama šišala uvijek na kratko, do ovde, i uvijek sam imala šiškice i nikada meni kosa nije nešto mnogo porasla. Bukvalno najduže što sam imala bilo do ovde, barem ja mislim. I jednostavno, ne znam, moja kosa mi uvijek bila u fazonu da nikada nije mogla nešto pretjerano mnogo da poraste iz prostog razloga, što onda počne kada poraste malo više da veoma ružno izgleda i krajevi uvijek budu dosta procvetali. I ja sam odlučila u 6. razredu, baš u 6. razredu, na kraju 8. razreda da se ofarbam i jednostavno žela sam u 6. ali nisam. Već u 8. razredu sam se ofarbala prvi put u plavu i jednostavno ništa se nije desilo, kosa je bila ok, farbala se posle nekoliko puta. I jednostavno 2019. godine doživjela sam par nekih stresova koje sam ja gurala duboko u sebi i jednostavno nikom nisam ni rekla za to. I eto, to se odrazilo kako se odrazilo i nebitno. Ja sam pred polazak u 3. godinu krenula držati neku dijetu. Pitanje je neka VMA dijeta gde imate određeno šta jedete, ali ja pošto ne jedem voće i povrće, šta da radim? Jednostavno ja sam jela samo dvopek i jaja, jednostavno to bi trebalo da se drži najviše 2 nedelje, ja sam držala mjesec dana, tako da mi je isto imunitet dosta pao, tako da napravila sam samo sebi gore. I ja sam primijetila da se meni stvaraju kao ovdje u ovom predjelu, ne znam kako to da objasnim, ali kao pečat, jednostavno da kosa nedostaje i ja sam odlučila da uzem ricinusovo ulje da mažem, jer ja sam zaista ništa potresla, nisam shvatila ozbiljnost situacije. Vidite, moja mama nešto primijetila kao ne bulji mi u kosu. I ja sam jedno večer vezala rep i otišli smo do apoteke, uzela sam ricinusovo ulje i bukvalno žena u apoteci je bila fazonu kao objasnila kao da je to možda neka bolest, eto, vezano za kosu, nemam pojma da je to. I jednostavno, moja mama je tada kao pogledala i bila fazonu kao okej. I jednostavno shvatila to nije ništa bezazleno, već je zaista situacija je to malo opasnija. Ja sam se tu dosta uplašila s obzirom da sam se prvi put susrela sa tim, mislila sam da ću bukvalno ćelaviti kompletno. I mi smo nakon toga otišli tog istog dana, te iste večeri u hotelu kojem je moja mama radila. To je bio moj tadašnji frizer koji je pogledao i rekao da je to sigurno alopecija i mamina koleginica čija je sestra imala sličnu situaciju i dala nam je broj telefona jednog dermatologa u Kraljevu. Mi smo otišle kao, kako da kažem, na pregled i on je meni dao bukvalno ovoliku listu kao testova koje da obavim i jednostavno ja sve to odradila i bukvalno se plašila da nije nešto možda gore, ja zaista mučim muku negdje od 7. 8. godine, imam neku bakteriju u nosu koju nikako ne mogu da se spasim i jednostavno tada se pokazuje da dalje imam, ali da nema nikakve veze sa kosom i da je tu u stvari pitnju bio samo stres i jednostavno da mi da koristim neke proizvode, znam da je bio prvo u pitanju šampon i da je trebalo kosu da perem možda najviše 2 puta u toku nedelje i da taj šampon dosta, kako kažem, utrljam duboko i dobro i jednostavno koristila sam jedan sprej koji sam koristila samo noću pred spavanje i još jedan sprej koji sam koristila 2 puta dnevno i jednostavno zabranio mi bilo kakvo peglanje, uvijanje kose ili samo feniranje, bilo šta, eto, na fazon tih presa, fena, figera, da sam sve rekla. I tako ti mi je to zaista dosta teško palo s obzirom da ja sam konstantno kosu peglala i meni je kosa zaista bila u katastrofa stanju i nakon nekih
pa ne kažem mjesec dana, 2 mjeseca, moja mama primetila da je meni kosa krenula da raste, mogli se vidite u mojim prethodnim videima da su mi krenule ove kao male šiškice koje više nisu male, koje su porasle i mene su zaista nervirale. Ja sam išla na još jedan, eventualno 2 pregleda i posle sam prestala mi to pomaže i sve. I jednostavno, meni se kosa zaista dosta oporavila i dosta mi nekako izgleda gušće. Također sam prošle godine promijenila način kako je perem. Te iskoristila sam jedno vreme šampon, mislim da je Afroditin od koprive i tu stavila ade kapi i mislim kao ricinosovo ulje i možda još nešto, ne mogu sad zaista da se setim. I jednostavno sa time sam prala kosu i bukvalno meni je pegla bila crkla. Tako da dok nisam popravila, a to je bukvalno trajalo od decembra do bukvalno juna, pa vi vidite. Inače neko baca petarde, ne znam iz kog razloga. Zanemarite, jednostavno zaista mi se kosa u tom periodu dosta oporavila jer nisam mogla nikako da je gorim. I zaista sam dosta izbjegavala da je feniram jer ja ne volim da feniram kosu, to mi izlučuje. Tako da bih ja uzela kao onaj kaiš od Bademantila, stavila, uvela bi kosu, imala bi kao neke loknice. Zaista mi se kosa oporavila i jednostavno ja sam se negde krajem oktobra vratila u Brown i jednostavno trudila se da nekako oporavim kosu pa tek negde pred maturu, ako bude bila naravno da se vratim u plavu, što sam i uradila i zaista kosa mi se dosta oporavila i sada kad sam se opet farbala jednostavno moj frizer je, kako da kažem, koristim neku drugu tehniku što manje šteti kosi, mi svakako farbanje, blejhanje šteti, ali jednostavno ova tehnika šteti manje. Tako da sada isto se trudim da kosu održam, da je što manje peglam, ne peglam je mnogo uglavnom i spletem kikice da bi mi se kosa ispravila ili smislim već nešto. Jer zaista smatram da peglanje vam bukvalno uništi kosu i ne dobijete ništa. I da što sam žela kažem, ja sada bukvalno imam neku rutinu kako perem kosu, zamijenila sam šampon. Mama je uzela neki šampon sa pivom, koliko ja znam, i sa njime perem kosu. Nakon toga jednostavno stavim ponekad ljubičasti šampon, u pitanju neki ljubičasti šampon iz farbe, nemam pojma. I ja koristim jednom u nedelju dana, ponekad jednom u 2 nedelje, sve zavisi jednostavno kako mi dođe. I primetila sam da taj ljubičasti šampon i suše nešto pretjerano kosu, jer ne znam da li se nalazi još nešto u njemu i zaista osjećam da mi prije kosi, ali eto, jednostavno ne koristim ga nešto pretjerano, možda eto jednom u nedelju dana, eventualno 2. Također s druge strane koristim one kao, mislim da je to L'Oreal, kao, ostavit ću vam ovdje sliku pa ćete shvatiti o čemu govorim, njega nanesem i nekad odmah isprem, nekad držim 20 minuta, sve zavisi kako mi je raspoloženje u tom trenutku i na kraju bukvalno sam kupila neki regenerator u prodavnici, bukvalno 20 dinara, za koji se zaista ispostavilo da je jako dobar. Samo namažem na krajevi, isperem i to je pustim se kosa prirodno osuši, s obzirom da mi se može prirodno sušiti sada, s obzirom da je leto. Jednostavno, i ovo je taj neki moj put o samoj alopeciji i o oporavku kosi, što ja to sada koristim. Tako da ljudi moji, to je bilo sve za ovaj video. Ako vam se ovaj video dopao, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ete na moj kanal i pritisnite zvonce za notifikaciju. Tako da sljedeći video izlazi u petak na moj rođendan, tako da smislit ću šta ću vam snimiti, a možete vi dole da mi pišete neke predloge, tako da mi date neku ideju šta biste to voljeli vidjeti. Tako da ljudi moji, to je bilo to i da, ne zaboravite da me zapratite na Instagramu, lik će vam biti dole u opisu, tako da ljubim vas se puno i vidimo se.